Idemo Njeguševom do bistroa Duvin. Tamo smo ugovorili sastanak, intervju sa Branislavom Antović, modnom i lifestyle blogerkom. I? O, Branislava je to odlično. Stigli smo i mi da popričamo malo. Mi smo te već predstavili. Ponovit ću još jednom. Branislava Antović, modna i lifestyle blogerka. Smestili smo se lepo. Kako si? Odlično, odlično. Ovo je naša rubrika, rubrika sajta restoranca, pet pitanja za. Pa prvo pitanje za tebe se nameće s obzirom da si blogerka koja se bavi lifestyle-om, ali i modom prevashodno. Da li moda i hrana, to jest ljubav prema hrani, idu zajedno ili ne mogu zato što morate biti mršavi da biste nosili dobre modne komade? Moram da pričam u svoje ime. Kod mene idu, naravno, jer sam veliki uživalac hrane i hedonista generalno, a hranu vidim kao jedan vid hedonizma u kojem iskreno uživam. Naravno, nekako s godinama moram da pazim šta i koliko jedem. Ne bismo rekli? Dobro, ja bih rekla. Kažem, nekako posle 25. to već ide nekim svojim tokom koji zahtjeva malo više pažnje oko toga šta i koliko se unosi. Šta najviše voliš da jedeš? Volim povrće, izuzetno volim povrće. Ne volim, na primjer, voće s druge strane, ali povrće je uvek moj izbor. Uvek bih pre odabrala povrće u odnosu, na primjer, na jela od mesa. Volim i testo. Često biram jela koje su, da kažem, upakovane u tortilje. I to je, na primjer, neki moj vrlo čest izbor kada je u pitanju hrana koju jedem u restoranima. Da li to znači da najviše voliš meksičku kuhinju ili je tvoj izbor možda nešto drugo? Jedna od kuhinja koje volim jeste meksička. Zato što je začinjena i pikantna i to jeste vrsta hrane koju ja generalno preferiram. Čak i ukoliko je domaća kuhinja, opet volim da je poprilično začinim. I generalno veliki sam ljubitelj začina i volim ih u svakom vidu jela. Tako da, da, meksička je jedna od meni dražih kuhinja. Onda možemo dalje i da pogađamo da je možda i tvoj omiljeni restoran u Beogradu neki meksički restoran, ali otkri nam koji su tvoji omiljeni restorani. Zaista jeste. Jeste, u pitanju je Nachos restoran koji je jedan od onih restorana u koji odlazim uvek sa puno poverenja i koji me nikada sada nije razočarao, kako u pogledu svog menije, tako i u pogledu usluge. Uvek je, dakle, sve stvarno na vrhunskom nivou i atmosfera koja je vrlo prijatna. I jeste, dakle, jedan od meni dražih restorana, ali sigurno na samom vrhu te liste. Da li misliš da je Beograd, što se tiče restoranske ponude, može da parira onoj modnoj ponudi, s obzirom da zaista dosta brendova, osim onih baš high, postoje u Beogradu? Kako bi napravila tu paralelu, znači, što se tiče ponude restoranske u Beogradu i modne? Čini mi se nekako da je restoranska možda čak i jača od modne. Beograd obiluje u pogledu vrlo zanimljivih restorana, kako u pogledu restorana čiji interijer vrlo interesantan, tako i meni. Primetila sam da sve više imamo takozvanih hipsterskih mesta, što dosta onako čini Beograd sličnom metropolom, nekim zapadnoevropskim, poput Berlina, na primer. I to je nešto što me zaista raduje i zaista mislim da Beograd ima što da ponudi u pogledu ugostiteljskih objekata. Opet kažem, može čak i više nego u pogledu modnih. Dobro, hvala ti puno na ovom razgovoru. A mi ćemo da proverimo, u pitanju je ovde restoran. Moramo prvo da vidimo šta je Brana obukla. Pošto se ona time bavi na njenom sajtu, znači to je... Dobro, a mi ćemo dalje, Brano, da nastavimo da pogledamo ovu policu sa vinima, pošto restoranca se time zanosi i zabavlja i uživa u tome. Ovde, boga mi, ima šta da se vidi. Pre nego što odemo, da pitamo Brano još. Da li ti voliš vina? Nisam neko ko se može nazvati prevelikim fanom vina, ali ih sve više, sve češće se nekako odlučim za njih uz neku finu večeru, na primjer, ali ne mogu reći da sam preveliki uživatelj vinima. Okej, onda sledeći put idemo na neko drugo mesto.